zaista nismo deca jednog sveta, lepo ste to primetili. Mesec oktobar je tematski mesec u našoj školi na temu Mi smo deca jednog sveta i ne samo ovog dana, nego u sve minule dane mi smo radili na ovu temu. Uređivali smo panoje, govorili smo o deci, o njihovim pravima, upoznavali se sa zemljama sveta i došli na ideju i mi učenici da pozdravimo mlađe drugare i upoznamo ih sa svetom. Za ovu priliku naši učenici su odabrali kostime zemalja koje se njima dopadaju, spremili igre, recitale i potom interaktivnu radionicu sa najboljim drugarima. Recite mi, u kojoj meri deca odgovore na te vaše zahteve, odnosno na te vaše ideje, pretpostavljam da im odgovara ovakav način izražavanja? Upravo tako, sve što nije stereotip, deci je interesantno, drugačije. Deca vole da budu kreativne, roditelji su naši odlični saradnici i partneri u svemu ovome. Koleginice, kolege i svi zaposleni u školi, svi smo jedan tim koji se trudi da na jedan drugačiji način dočara svet.